Dobrodošli u restoran Stara Hercegovina. Restoran koji ostavlja bez teksta. Ko je malo stariji zna za ovo kultno mesto u Beogradu. Obilazimo restoran koji radi preko 50 godina. Na Google ima preko 4000 recenzija, a ocena je 4,4. Dobar dan, dobrodošli u restoran Stara Hercegovina, mesto jedinstvenog ukusa i ambijenta, kao što možete videti. Danas ćemo spremati jela koja su autentična za hercegovačko podneblje i naravno za naše ljude ovde koji dolaze u naš restoran i koji posećuju. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli u jedan od najstarijih restorana u Beogradu koji se nalazi na Dorćolu, a to je restoran Stara Hercegovina. Danas ćemo pripremati više vrsta predjela, doručka, glavnog jela i za kraj ostavit ćemo desert. Pre nego što pređemo na doručak, jel možete da mi pokažete samo šta imamo to ovde, šta se to krčka? Ovo je butkica, tako? To su butkice koje se pripremaju za kuvanje, koje služimo sa svatvarskim kupusom, varenim krompírom, uz to ide red. Šta nam je ovo tamo iza? To je iza takođe svatvarski kupus, pošto ovde idu veće količine svatvarskog kupusa, tako da u toku dana moramo da pripremimo veće količine toga, da se ne bi desilo da nestane, jer ljudi veoma traže butkice u kiselom kupusu. A danas ćemo pripremati sarme, je li tako? Jeste, danas ćemo pripremati sarmu, koju smo već jednim delom pripremili, pripremat ćemo još. Ovo je svadbarski kupus, to je moj specijalitet, pošto sam ja iz Šumadije, tako da i u Staroj Hercegovini pripremamo i neka druga jela. To je svadbarski kupus koji ima više vrsta mesa, junetinu, teletinu, svinjsko meso, dimljeno meso. Najbolje je uveče složiti i krčkati celu noć da bi bilo ukusno. Tu je i naša sarma koju moramo svakodnevno imati u većim količinama jer je isto veoma traženo jelo, pošto smo mi domaća kuhinja, tako da ovde dolaze najviše gurmani koji vole da jedu domaću kuhinju. Uveli smo malo gledalce u to šta ćemo sve danas spremati, a sad možemo da pređemo na doručak i predjelu. Danas ćemo služiti za predjelo nešto što je najtraženije kod nas, to je sir iz ulja ili ti zubački sir. Ovo je sir iz mešine, to je specijalitet Hercegovine koji kod nas prosto mora da se služi jer su gosti navikli na to i ne sme da se desi da ga nestane. Uz to ćemo služiti pihtiju, koju isto u zimskom periodu moramo imati svakodnevno jer su gosti navikli na sve naše specijalitete. Sada ćemo servirati, kako se kod nas sve servira. Sir se mrvi i veoma je ukusan, to je ovčji sir koji se priprema i koji odleži u mešini i tako mrvljeni ide. Ovo je takođe ovčji sir ili ti zubački sir iz ulja koji je specijalitet Hercegovine i koji se kod nas rado služi u našem restoranu. Ljudi ga uvek rado uzimaju za predjelo i on se služi ovako. I naravno ništa bez ljute paprike. Naše predjelo je spremno da se posluži. Prijatno. Danas ćemo u našem restoranu pripremati doručak, a to je kačamak. Dodat ćemo so, sipat ćemo malo ulja. Ko želi može da se stavi i mast. Gosti su navikli da dođu kod nas na dobar doručak, jer uvek su tu neki gurmanski doručci, ali eto mi smo za danas pripremili da napravimo kačamak, jer to je jedan od starijih doručaka. A šta još ide od doručaka najviše? Pa ide gurmanski doručak, ide srpski doručak, idu punjene prženice, ide kajgana u tortilji, idu razni omleti. Uglavnom imamo dosta stalnih gostiju koji su svakodnevno u našem restoranu i veoma rado se vraćaju.
Dobrodošli u restoran Stara Hercegovina. Pošto nam je voda prokovala, u to dodajemo belo kukuruzno brašno, od kog ćemo praviti kačamak. Svaka čast kako se snađete ovde sa 100 šerpe. Pa snađemo se dugi niz godina, iskustvo, ljubav prema kuhinji, saradnja sa kolegama i ništa nije teško. A koliko dugo radite u restoranu? U ovom restoranu 14 godina. Svaka čast. Znate možda kad je otvoren restoran? Pa restoran je otvoren pre više od 50 godina, tačno ne znam, ali sam čula od dosta starijih ljudi koji su dolazili davno, dok je nekada bilo i Skoplje, posle toga Stara Hercegovina, gde je ostao i dan danas taj naziv. Tako da čak i moj deka i tata i svi mi pričaju da su nekada dolazili u ovaj restoran. Koji je to sir? To je sjenički sir. Zatim ćemo dodati kajmak sa Zlatara. Ovo je klasičan način pripreme kačamaka. Ko voli, možemo dodati preprženu slaninicu, isto je mnogo dobar ukus. Jelo služimo u staklenoj posudi. Odozgo stavljamo kajmak. Aha, još malo kajmaka. Jeste, dodajemo da bi poboljšalo ukus. Kiselo mleko kao prilog. Naš doručak je spreman. Sjajno. Izvolite. Hvala. Idemo da ispravimo doručak i predjelo, a onda se vraćamo ovde na glavna jela. U ovom restoranu su porcije ogromne, bilo da se radi o doručku ili o glavnim jelima. Kiselo mleko, broja sa sirom, kačamak s kiselim mlekom. Hvala. Prijatno, uživajte. Hvala. Tu imamo njihov domaći kačamak. Ćemo sad malo da sipamo. Probaj, Rako. Hoću, naravno. Sa kajmakom od ozgu. A posle ćemo probati i ovde sireve koje ste malo pregledali. To je ovčiji sir. Probaj sir, baš me interesuje ti bolje ovaj iz ulja ili ovaj drugi ovčiji. Mislim, oba su ovčije. A? Drugi bi bolji. Koji? Ovo je ovdje. Sad prelazimo na glavna jela. Koje je prvo glavno jelo koje ćemo praviti? Na glavno jelo. Danas ćemo prvo glavno jelo pripremati hercegovački raštan. To je veoma traženo jelo kod nas i kod nas se priprema svakog utorka. Gosti unapred uglavnom rezervišu raštan, pošto ga imamo samo utorkom, tako da ga pripremamo u većim količinama. Nekada se desi da utorkom već bude sve rezervisano i novi gosti koji dođu ne mogu da poruče. Ali mi se trudimo da svakome udovoljimo i da spremimo veću količinu da bi ugostili svakog gosta. Raštan se priprema od junećeg mesa, od dimljene jagnjetine ili tistelje. U to ide sam raštan, to je vrsta kupusa koja raste u Hercegovini, koja se bere, priprema se kod nas, izblanšira se, potom se iseče. Kada meso omekša i na pola bude gotovo, u to dodajemo raštan. Kada bude gotovo, uz to se servira vareni krompir. Raštan koji smo unapred već pripremili, izblanširali, a ja ću vam sada pokazati ostali
deo pripreme. Raštan se iseče na kocke. To su listovi kupusa. Sad trenutno nemamo to u svežem stanju, pošto smo već izblanširali, da vam pokažemo. Kako sam i rekla, on raste u Hercegovini i zato jeste jedan od specijaliteta našeg restorana, pošto se ovo, mislim, ne može naći jelo nigde u našem gradu, osim u restoranu Stara Hercegovina. Znači, tu se nalazi junetina, stelja, dimljena jagnjetina koja daje veoma lep jelu. Znači, dimljena jagnjetina ide u ovo jelo. Jeste, to je dimljena jagnjetina, tačnije stelja, koju dobijamo sa Zlatibora. Pošto je jelo pri kraju, meso je već omekšalo, nekih 70%, u to ćemo dodati isečen raštan. Pored toga se kuva bareni krompir koji dodajemo kao prilog uz raštan, uz kuvane butkice, uz kuvana jela. To ćemo ostaviti da ukrčka još malo. Dodali smo nekoliko vrsta začina da bi poboljšali ukus raštanu. A jedan od glavnih sastojaka koji mu daje najbolji ukus i miris jeste beli luk i biber, tako da to stavljamo u malo većim količinama nego ostale začine. Sada ćemo servirati jelo, pošto je upravo gotovo. Šta ide od priloga? Bareni krompir. Preko toga dodajemo raštan. Znači, zaista jedno od najtraženijih jela kod nas. Znači, samo restoran Stara Hercegovina ima to jelo? Jeste, i to isključivo utorkom. Rezervišite ovo jelo na vreme, da ne bi ostali gladni. Uz raštan najbolje ide žuta papričica. To su naše dimljene butkice koje se serviraju sa svadbarskim kupusom i varenim krompirom, a imamo i drugi način pripreme od dimljenih butkica, a to je bojemska butkica i pokazat ću vam način na koji se ona priprema. Uzet ćemo butkicu koja je naravno prethodno skuvana. Otvaramo butkicu iz koje vadimo kosku. To ćemo presjeći da bi lakše bilo za serviranje, odnosno služenje gostima. Tu nam ostaje samo čisto meso. Pored dimljene butkice dodajemo pekarski krompir koji je unapred pripremljen jer nam idu veće količine, tako da moramo uvek imati spremno. Domaći ren. Sve to izmešamo. Evo kako bi to trebalo. Znači, kisela pavlaka, ren Kisela pavlaka, ren i kajmak. To ćemo staviti preko butkice. Krompir ostaje čist. Njega ne prelivamo. Preko toga dodajemo još ljutu tucanu papriku. Sada ćemo jelo staviti u rednu da se zapeče. Nakon toga što stavimo u rednu, kada se ispeče, jelo će biti spremno da se služi. Naša bojemska butkica je gotova, sada ćemo je služiti. Uz našu bojemsku butkicu u zimskom periodu najlepše ide salata od kiselog kupusa i turšija. Prvo ćemo staviti liske kupusa na dno šerpe, da prilikom kuvanja
nekim slučajem ne bi zagorelo, uhvatilo, tako da nam je sigurnije da stavimo na dno šerpe listke kupusa. Znači, sarmi imate sada, zimski meni. Da, sarme, bez sarmi ne može da prođe ni jedan dan. Ovo je jedna mala količina, ali mi spremamo u većim količinama i više šerpi u toku dana. Uglavnom je pripremamo uveče, ostavimo na roštilju, ona krčka celu noć, ujutru kad dođemo, sarma je gotova. Naša sarma je spremna. Sarmu smo pripremili, servirali. Pored toga u našoj ponudi imamo još dosta kuvanih jela. Nismo u prilici sve da vam prikažemo način pripreme, ali evo, imamo čorbast pasulj, gde ceo Beograd dolazi, kažu da je najlepši. A šta nam je ovo ovde iza? Ovde imamo riblju čorbu, koju uvek imamo, pogotovo sada kada bude krenuo post i danima posta, imamo riblju čorbu, razne vrste ribe. Tu je i naš gulaš, koji gosti obožavaju, a tu su i škembići, ovo su nam tripice. Škembići danas retko gde mogu da se nađu, ali evo mi ih imamo u ponudi svakog dana, cele godine na više načina, a to su tripice, gurmanski škembići, škembići na žaru, popovani škembići. Za sam kraj smo vam pripremili još jedno jelo, simbol restorana Stara Hercegovina, a to je hercegovački file. Sve je punjen šunkom, svežom paprikom, krčkavanjem. Serviramo ga na grilovanom povrću. Hvala. Šta imamo to tu? Ovdje raštan. Sjajno. Sarma od kiselog kupusa. Hvala. I hercegovački file. Po meni ovakva butkica, sarma i sva ova nacionala ide sjajno uz hladnu Coca-Colu. Pita sa suvim šljivama i orasima i orasnice.